konkurs je raspisan prošle nedelje, dodeljuje se priznanje Svetonikoljskog 22. maja povodom proglašenja grada Šida 1773. godine. Ono što je neophodno jeste da naši sugrađani dostave svoje pisane predloge, odnosno koga bi predložili, na adresu mesne zajednice Karađorđeva 85. Jednostavno, savet će se sastati i izabraće na osnovu predloga dobitnika Svetonikoljskog priznanja. Što moram da napomenem jeste da savet nema pravo da predlaže kandidate, tako da jednostavno građani su ti koji predlažu pojedinca, ustanove, preduzeća, znači ljudi koji su svojim radom doprineli razvoju grada Šida u prethodnom periodu. Konkurs je traje do srede 20. maja kada će se sastati savet i na osnovu predloga koji građani dostave izabrati ovogodišnjeg dobitnika Svetonikoljskog priznanja. Moram da napomenem da od 2002. godine se dodeljuje Svetonikoljsko priznanje. I ovim putem apelujem na naše sugrađane da oni budu ti koji će predložiti i da slobodno dostave mesnu zajednicu svoje predloge.